U renoviranje zgrade osnovne škole 8. septembar u Pirotu biće ovoga leta iz projekta Kancelarije za javne ulaganja i lokalne samuprave uloženo 65 miliona dinara. U školu za osnovno i srednje obrazovanje dece sa posebnim potrebama Mladost 32 miliona dinara. Radovi su uveliko u toku. Danas je neimare posetio Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije. Negde oko 800 hiljada evra, ogromni su radovi u pitanju. U škole 8. septembar imate 1082 učenika. Ova škola ovde Mladost je posebno interesantna jer ona okuplja decu sa posebnim potrebama, 150 njih, i izvode se, rekao bih, sveobuhvatni radovi. Nisu još tražili za salu na vreme novac, ali možda i za to da pronađemo neko rešenje. Zahvalan sam Pirotskoj lokalnoj samoupravi i gradonačelniku na podršci školskim ustanovama, jer time olakšava kompletnoj srpskoj prosveti posao i dobro je da te škole nemaju dugove. Mi ćemo da uložimo što je moguće više, jer deca, zašto je to važno? Deca kada idu u nove škole, uređene prostorije sa čistim toaletima, imaju više motiva, bolje su stimulisani da uče, da rade. Ovo su dobri rezultati za našu decu koja pohađaju škole i obdaništa, kao i za obnavljanje zdravstvenih ustanova, istakao je predsednik. Mi ćemo s ovim poslom nastaviti u Dimitrovgradu. Ja mislim da skoro 1 milion evra ide u školu, dakle to je jedna kompletna, sveobuhvatna, ozbiljna rekonstrukcija. To su rekonstrukcije koje se obavljaju posle 40, 50 i 60 godina. Mislim da smo našli pravo vreme i na jugu Srbije do sada je negde oko između 14 i 15 miliona evra uloženo. Smatram da bi, ako nisam pogrešio, smatram da bi bilo dobro da se, imajući u vidu stanje u državnoj kasi, to dodatno pojača, da bi ljudi mogli da osete taj boljitak i značajniji rast životnog standarda. A verujem da uz korišćenje nečega o čemu smo govorili u Nišu, kada je i gradonačelnik Vasić bio na tom sastanku pre nekoliko meseci, da i za fasade i uređenje trgova u Pirotu će biti pomoći i podrške, dodatne podrške države Srbije i posebno uslovima u kojima znamo da nam nedostaje brži rast, a da novca imamo. Dakle, kod nas je uvijek bio problem, imali smo bezbroj ideja, nikad para nije bilo. A sad novca ima, samo što nemamo dovoljno projekata i zato bih ja zamolio samo da svuda bude više projekata da bi taj novac mogao da se potroši na najracionalniji i najpametniji mogući način. Ministar prosvete Mladen Šarčević istakao je pirotske škole kao primer dobre prakse. Ja sam već u Pirotu bio više puta, obišao sam dosta ustanova, uzorna mlekarska škola koja radi po dualnom modelu od kad postoji i čiji su proizvodi cenjeni širom Srbije i dalje. Gimnazija koja je vrhunska, jedna od najboljih, koja radi bilingvalnu nastavu i na francuskom, sad na ruskom. Škola koju se danas nalazimo u najveću eksternu ocenu u vrednovanju, znači čistu četvorku kao maksimalnu ocenu. Takođe, jedan do četiri su ocene. Petica. Mi ćemo sad uvedemo i peticu za ovakve prilike. Zaista je Pirot jedna od boljih sredina koju sam ja obišao. Obišao sam 2/3 Srbije neposredno i mislim da ovakva saradnja između Republike, grada i škola koje su vrlo posvećene radu i ono što je bitno, znači inovativni su. Znači trude se, imaju dobru međunarodnu saradnju i jako su dobar primjer i mi imamo puno ideja šta ćemo raditi u budućem periodu. U ime škole Mladost i 150 učenika na uloženim sredstvima zahvalila se Vesna Todorović, direktorka. Ogromnu zahvalnost i predsedniku Republike, Kancelariji za javno ulaganje Republike Srbije, gradu Pirotu, gradonačelniku na pažnji i brizi o deci sa smetnjama u razvoju. Još jednom vam puno hvala što ste došli u našu školu. Smatram da će to biti ogromna podrška i za našu decu, i za naše učenike i nastavnike i za naš grad da nastavimo dalje, ovako kako smo počeli. Predsednik Vučić je sa posebnom pažnjom primio dar od vrednih ruku đaka škole Mladost. Pogledajte, ja sam doneo posebno, dobio na poklon i ovo su radila deca, ovde pirotska deca u ovoj školi Mladost sa posebnim potrebama i zaista sam srećan i ponosan što vidim da su tako osposobljeni i zahvala nastavnicima koji sa njima to rade i hvala gospođi Todorović koja je tome dala i svoj lični pečat. Kao zanimljivost beležimo i to što je Silvana Tošić u ime kuće Etno Glamur poklonila predsedniku košulju sa motivima pirotskog ćilima. Obući ću je kada budem išao u manastir u Temskoj, rekao je Vučić.